Rijaliti pobednica pokazala kako se provode. Bivša rijaliti učesnica Aleksandra Nikolić uživa u drugom stanju i sitno broji do porođaja. Ona i Filip car će uskoro dobiti ćerku. Bivša zadrugarka je sada podelila srećne vesti. Njena porodica je postala bogatija za još jednog člana. Aleksandra je podelila snimak sa proslave kako njena porodica veseli i slavi rođenje male Nine. Rodila se mala Nina, napisala je Aleksandra u opisu videa. Podsećamo, pobednica zadruge je u 31. nedelji trudnoće, a nedavno je otkrila sa kakvim se zdravstvenim problemom bori. Zamolila bih ljude koji me podržavaju da mi ne šalju apsolutno ništa vezano za neke druge osobe iz sveta realitija, jer me zaista ništa ne zanima. Kao što znate, na TikToku više nisam. Odmaram se od svega, zbog stresnog života i prevelikog pritiska javnosti. Nažalost, dobila sam hipotireozu i terapiju koju ću verovatno jako dugo piti, tako da me zaista ništa od toga ne interesuje. Isključivo lepe stvari dolaze u obzir. Čuvajte sebe i volite sebe i svoje zdravlje stavite na prvo mesto.